U toku obilnih padavina postoji više ulica u Beški gde voda stvara probleme kako učesnicima u saobraćaju, tako i meštanima. Najkritičnije je u ulici Mike Antića, ali i u Cara Dušana gde su se nakon povlačenja vode stvorile udarne rupe na kolovozu. Član Saveta mesne zajednice Beška Dalibor Petrović kaže da je više vozila oštećeno, a da je o tome obaveštena i Direkcija za izgradnju opštine Inđija. Kako su išli ovi prvomajski praznici, veliki broj vozila je na udarnu rupu naletao, da kažem tako, a i gomila biciklista se žalila sa istim problemom, znači da se ta rupa pojavila na putu gde su nadležni obavešteni, ja sad čekam reagovanje i sanaciju pomenute rupe. Bolja situacija nije ni u Dunavskoj, tačnije na uglu Dunavske i ulice Braće Relić, gde u toku obilnih padavina je gotovo nemoguće proći vozilom. Dalibor Petrović kaže da problem sa atmosferskim vodama u Beški postoji već više godina. Mesna zajednica je pokušala da pronađe rešenje u saradnji sa pokrajinom, ali Galovicom, kada je 2010. urađen projekat koji nikada nije realizovan, iako su obezbeđena financijska sredstva za to, objašnjava Petrović. Angažovali smo Galovicu koja je nadležna za uređenje i rešavanje datog problema, a to je odvodnjavanje, gde su stručnjaci došli iz Galovice, uradili kompletan projekat sanacije kanala AB, odnosno odmuljavanje i čišćenje kanala AB, kao i kopanje kanala u dužini od 200 metara u ulici Miloša Obilića, gde se rešio problem podzemnih voda koje ljudi stvarno imaju na početku te ulice i sklanjanje vode sa kolovoza iz ulice Dunavska, Miloš Obilić i Cara Dušana. Nadamo se da će Direkcija za izgradnju obezbediti neophodna sredstva za sanaciju udarnih rupa, ali i pronaći rešenje za problem atmosferskih voda, dodao je Dalibor Petrović.